Marija, dobro jutro tebi, poštovani gledalci, dobro jutro i vama. Javljamo se iz centra grada, pričamo o prvom festivalu koji Fakultet dramskih umetnosti organizuje u selu Temska. Reč je o festivalu dokumentarnog filma. Više o ovoj temi i šta će se sve dešavati od 22. do 25. jula čućemo od Milice Ilić, koordinatora i arheologa. Milice, dobro jutro i hvala na vremenu. Dobro jutro, hvala vama što ste me pozvali. Ovako lepo ste najavili. U Temskoj se od 22. do 25. organizuje prvi festival studentskog dokumentarnog filma. Festival je međunarodnog karaktera. Pored studenata i profesionalaca iz Srbije, bit će tu ljudi iz inostranstva. Festival nosi naziv Bistre reke i mislim da je to jedna sasvim dovoljno jasna asocijacija i sasvim dovoljno jasno o čemu se radi. Upravo je Fakultet dramskih umetnosti Temsku prepoznao kao jedno mesto koje je dala, kako su oni sami rekli, smatraju presudan značaj za odbranu staroplaninskih reka. Kao što i sami znate, Temska i Temštani su imali tu nesreću da su 50 godina posvetili odbrani reka i upravo je ovaj festival posledica toga. Festival će trajati od 22. do 25. jula. Sastoji se iz dve kategorije, pored takmičarskog dela gde će biti prikazani filmovi studenata, ali i profesionalaca. Biće prikazani revije filmova, razne izložbe, radionice i tribine. Ono što je zanimljivo kada je u pitanju ocenjivanje i sama ocena i taj deo takmičarskog karaktera i takmičarskog dela jeste to da će studenti ocenjivati profesori i profesionalce, profesori će ocenjivati studente i sve će to biti onako zanimljivo. Što se tiče ovih ostalih radionica, biće to... Samo da pomenemo i to da zapravo i sam Muzej odbrane reka, meštani sela, svi su uključeni u ovu organizaciju. Upravo tako. Fakultet dramskih umetnosti u saradnji sa Muzejom odbrane reka, sa meštanima Temske, mesne zajednice. Recimo, projekat je naravno podržalo Ministarstvo kulture i svakako grad Pirot. I biće to, evo, vidjet ćemo kako će biti, nadamo se da će biti zanimljiv, odlično, prvi događaj ovog tipa u našoj zemlji. Otvaranje 22. jula u 8 sati uveče. Festival će otvoriti film Sonje Đekić, Speleonaut, Pod kamenim nebom, i to je upravo film koji je na 67. martovskom festivalu u Beogradu proglašen najboljim dugometražnim dokumentarcem, gde govori o jednom istraživaču koji određeno vreme provodi u pećini i o spoznaji sebe, ali i nekih drugih stvari. Evo, neću dalje o tome, evo, to je zagonet kada dođete da vidite šta će još biti. Što sam pričala o radionicama, bit će radionice snimanja filmova Android telefonima, 3D fotografija, radionice zvuka, radionice virtualne stvarnosti, zaista. Evo, znam kakva je situacija u Pirotu kad su mladi ljudi stalno, smo nešto nezadovoljni, nema dešavanja kulturnih događaja. Mislim da je ovo izuzetna prilika, nešto nesvakidašnje, eto, da ljudi dođu da vide. Bit će prikazano 15 filmova, i tačnije, pardon, 17 filmova. Projekcija će biti uveče od 19. do 21. sat, to će trajati do nedelje, i to je što se tiče samog festivala. Šta je još planirano od onih drugih aktivnosti? Mi u onoj najavi imamo da će biti otkrivena i spomen bista Slobodanu Džuniću, je li tako? Šta je još što nas očekuje u ova 3-4 dana? Jeste, u organizaciji Muzeja odbrane reka mogu se pratiti razna predavanja i izložbe. Recimo, najpre će 22. jula u 13:30 biti otvorena samostalna izložba umetnice Ivane Kostić, koja je poreklom sa Stare planine. Naziv izložbe je Povratak izvoru, sasvim je jasna asocijacija o čemu se radi. Zatim će biti također razna predavanja u samom muzeju, poslaću vam mail da vidite koja je satnica programa. Ono što je bitno, što će sami Temštani, naravno u saradnji sa mesnom zajednicom, Muzejom odbrane reka, uraditi, jeste otkrivanje spomen ploče Slobodanu Džuniću. Ono što je nama bitno jeste da je on uveo Staru planinu, a svakako i Temsku književnost. Neka od njegovih najpoznatijih dela su Vetrovi Stare planine, Meana pored puta, Kusidol, deo Temske. I iskreno, možda je to do sada trebalo da se uradi mnogo ranije, možda je to trebalo da urade institucije, ili očigledno nisu prepoznali značaj naša književnik, ali nikad nije kasno. Evo, to je jedan naš doprinos da se zahvalimo, doprinesemo na neki način. Otvaranju će prisustovati sin Vladan Džunić. Otkrivanje spomen ploče će biti 24. jula u 17:30.
Da li ima još nešto što je planirano, gde će biti smešteni učesnici, pričamo i o razvoju turizma, svakako je važna tema, naročito tokom letnjih meseci, znamo da je Stara planina prepuna posetilaca, kako ste to organizovali? Pa iskreno malo smo se namučili. Temski smešteni kapaciteti su skroz popunjeni, imali smo problem oko smeštaja, nekako smo sve to rešili. Učesnici će biti u Temskoj, studenti će biti u kampu, ono što nisam rekla, trenutno traje 14. po redu naučno-istraživački kamp u Temskoj i sve to nekako na jednom mestu, sve su to posebne manifestacije, u stvari sve to zajedno i studenti iz kampa pomažu organizaciji festivala, u svim tim događajima i stvarno bude jedna krajnje dobra i zanimljiva priča. Što se tiče razvoja turizma, jeste, mislim, ne samo Stara planina, Temska se nekako godinama budi i eto, evo, recimo, ovaj festival je nešto prvi put što se desilo u zemlji. Evo, neskromno mogu da kažem da Temska kao centar ekološke revolucije ima tu čast da ovaj festival bude prvi put održan u Temsku, kao i do sada mnogi drugi festivali, festival staroplaninskih jela, naučno-istraživački kamp, i nekako trudimo se da pratimo i da sve to bude dobro do kraja. Hvala Milice najlepše na ovom razgovoru i vidimo se svakako 22. jula. Hvala vam. Poštovani gledalci, čuli ste, ukoliko niste planirali ove dane od 22. do 25. jula, možete posetiti selo Temsku. Kao što je Milica rekla, nedostaju nam malo ti neki kulturni i zanimljivi događaji, ali evo, oni su se potrudili da organizuju sve to. Verujemo da će biti velika posećenost. Studio.